Hidroelektrana Đerdap 1 sagrađena je pre pola veka zajedničkim snagama naše države i Rumunije. Remont Dunavske prevodnice produžit će vek hidroelektrane za još 30 do 40 godina. Radovi su bili vredni 28,5 miliona evra, od čega je Evropska unija donirala 11 miliona, a ostatak obezbedila Srbija iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj. Osim ekonomskog, ovaj projekat ima veliki, saobraćajni i ekološki značaj. Evropska unija je bila partner Srbiji u modernizaciji putnog koridora 10, isto tako i železničkog koridora 10, a sada smo izuzetno srećni što smo učestvovali u modernizaciji rečnog transporta. Za dalji napredak Srbije ključne su energetska stabilnost i bezbednost i zato ovo nije kraj ulaganja u hidroelektranu Đerdap. Mi ćemo u revitalizaciju sistema hidroelektrane Đerdap, jer to je važno za nas, da uložimo u narednih 10 godina još 380 miliona evra. I to je zadatak za EPS veliki, važan. Đerdap mora da dobije novih 50 megavata za proizvodnju električne energije. Trošimo sve više struje i ne samo zimi, već i leti. Ulaganje na Dunavu podrazumevaju i skoro proširenje Luke Prahovo i izgradnju hemijskog parka, najavio je predsednik. Osim hidroelektrane Đerdap 1, predsednik Aleksandar Vučić obišao je i više puteva u okolini Kladova, čija je rekonstrukcija u toku. Rekonstrukcija 34 km puta Golo Brdo Đerdap vredna je 592 miliona dinara. Radovi će biti završeni do 1. decembra, a do 15. oktobra biće završeni i radovi na putu Zaječar-Negotin. Predsednik Vučić najavio ulaganje dodatnih 9 miliona evra za rekonstrukciju puta od Đerdapa do Donjeg Milanovca.